Hajde sada da pokažemo i drugi način kako rešiti ovaj zadatak. Ovde sam print screenovao iz video snimka za divergenciju u proizvoljnim ortogonalnim koordinatama i to ću okačiti u opisu ovog video snimka. Kako mi ovo zapravo da iskoristimo? Pa iskoristit ćemo to tako što ovo iz zadatka što se ovde nalazi možemo zapisati na sledeći način, kao divergencija phi od r. Da je jednako 2 phi od r. Tako ćemo napisati ovu diferencijalnu jednačinu. Jer poenta je da sam ovaj radius vektor napisao kao njegov intenzitet pa puta odgovarajući ort. Šta to znači? Znači da divergenciju ovde, ono što je meni bitno, da je ovaj deo, sad ja ću ga recimo označiti, mogu je ovako zelenom bojom, ovo phi od r puta r je ništa drugo do ar. Tako da to treba da iskoristim kad računam ovu divergenciju, pa hajde da to i uradimo, samo da prvo ovo podignem gore. Da treba mi, evo i ovaj izraz, znači za divergenciju, kako ne postoji eksplicitna zavisnost od uglova, divergencija sadržat će samo ovaj deo. Odnosno, divergencija mogu ovako napisati od phi od r će biti jednako a 1 sa r na kvadrat, sad više ne moram pisati parcijalni izvod, već je to d po dr od r na kvadrat što množi phi od r puta r, odnosno množim, jel tako? A od r, tako da je ovo jednako. Sad bez problema mogu ovo još podići. Tako da će ovo biti jednako 1 sa r na kvadrat d po dr od r na kvadrat puta r je r na treći phi od r i ovde praktično sada imam izvod proizvoda. Znači imamo ovako 1 sa r na kvadrat, potvoreću zagradu, imamo izvod od r na treći, a to je znači 3r na kvadrat, pa phi od r prepišem i imamo ovde plus r na treći d phi po dr. I sad hajde recimo ovo da sredimo. Tu ćemo sada imati ovako 3 phi od r, pošto se ovde ovo r na kvadrat i r na kvadrat skrati, i imamo plus r d phi po dr. I sad kad ovo zamenimo u ovu levu stranu, dobijemo r d phi po dr plus 3 phi od r jednako je 2 phi od r i to vidite da je ista diferencijalna jednačina koju smo i tamo dobili. Mogu je ispisati. Nije zaista da je nešto složena, pa da znači d phi po phi je jednako minus dr po r i odatle naravno dobijamo da je phi od r jednako c sa r. Ništa, toliko za ovaj video snimak.